Da li i kako se reflektovala ekonomska kriza na tržište transfera igrača? Mislim da u vreme krize ovaj fudbal ide na gore, kao što ide filmska industrija i reflektora se, ali u pozitivnom smislu. Više se novca odvojilo, a to se i dokazalo u ostalom ovog leta. Transfer Ronalda, transfer drugih igrača koji su prešli granicu od 40-50 miliona eura, da ne kažem 95 Ronaldo u Madrid. Tako da su transferi u zadnjih dve godine, od kako je počela ekonomska kriza, su se naglo povećali. Koliko je srpskoj reprezentaciji skočila cena posle plasmana na svetsko prvenstvo? Pa, fudbal u našem kao fudbalu je skočila cena. Međutim, igračima, pojedincima koji su u toj reprezentaciji, osim možda dva, tri igrača koji realno u junu, odnosno u januaru sada mogu da potraže klub, jeste skočila, to je Jovanović i ne vidim neko drugi koji može da promeni sredinu. Vidit će u jednom jakom klubu, teško da je njemu skočila cena zato što je on već imao jednu određenu cenu, igra u jakom klubu u Manchesteru. Isto to važi za Baneta Ivanovića koji je u Čerziju, znači iz Čerzija on ne verujem da može da ode u neki jači klub. Tako da relativno je cena ostala maltene isto tim igračima, ali je u svakom slučaju Jovanović izašao u prvi plan koji će napraviti po meni mislim dobru priču. Krasić je isto napravio jednu, ipak igrao u ruskom prvenstvu gde nije tako cenjeno i nije gledano. Tako da ta dva igrača su napravili jednu lepu priču za njih. Koji su to zvezde narednog prelaznog roka što se tiče Evrope? Pa mislim da ih je ostalo vrlo malo. Mislim da je sa ovim zadnjim prelaskom Ronalda u Real Madrid, da zvezde takvog tipa, mislim da ih je ostalo vrlo malo u Evropi. Koje transfere najčešće srećate? One kada je igrač u 100% vlasništvu kluba, kada ima ugovor sa menadžerom ili kada u transferu učestvuje nekoliko strana? Pa ja sam u mom dugogodišnjem radu uglavnom radio transfere igrača koji su vlasništvo kluba. Znači ja sam posrednik, odnosno menadžer, i uglavnom sam radio igrače koji su 100% vlasništvo kluba. U sivoj zoni transfera obogatili su se i mnogi klubski rukovodioci. Pa ne znam šta da vam kažem. Ako su im dozvolili klubovi to da rade, svaka im čast. Ja nisam ne poznajem takve ljude, znam sve što se dešavalo u našem fudbalu, znam da postoje sudske, najverovatnije sud koji je to radio, bez dokaza, ne verujem da bi bilo ko šta čačkao, ali opet je ostalo, kažem, zadnja reč suda da se dokaže da je to stvarno tako. Važite za jednog od najboljih menadžera na ovim prostorima, često učestvujete i u transferima tuđih igrača. Jeste, pa iz razloga, zato što sam stvarno tokom posla u zadnjih 15 godina ostvario odlične kontakte i odličan odnos i sa Zvezdom, i sa Partizanom, i sa Ofkom, i sa Vojvodinom. I uvek sam prvo gledao klub. Mi kada pričamo o odlasku naših igrača u inostranstvo, to je jedna potreba. I to nije pomaganje klubu, ali u stvari u neku ruku i jeste. Bez odlaska tih igrača u inostranstvo naši klubovi bi mogli da se pogase. Nemaju reklame, nemaju televizijska prava i to je jedno nužno zlo. I kada kažem pomažemo, mi na neki način u stvari pomažemo tim klubovima. Tako da sam ja uvek nisam gledao ko je čiji igrač, trudio sam se da završim posao na zadovoljstvo svih, a posebno klubova. Zato kažem radim igrače koji nisu moji. Odradili ste neverovatne transfere, tamo gde niko ne može, vi možete. U čemu je tajna? Pa nije baš da niko ne može, ima još naših možda dvojice ili trojice kolega sa kojima ja imam dobre odnose i koje smatram da su uspešni u ovom poslu. Pa tajna je u stvari u dobrom igraču. Retko može se dogoditi da odvedete nekog igrača u pravi klub, a da to nije u stvari kvalitet. I na kraju, posle dugo godina se vidi ako si odveo loš kvalitet, u taj klub ne možeš da uđeš, zatvorio si vrata. Tako da se ja trudim da u stvari prvo gledam kvalitet i sve onda drugo se uklapa kad je kvalitet u pitanju.